pa onda one štiklice visoke, pa kad stavim kompjuter pod ruku, a dva telefona na stol. Crne naočare bez dioptrije. Biću prava agilna savremena poslovna žena. Hello? Da? Da? Ne, ja mogu da pričam sa vama. Ne mogu zaista, ja ću se ponedelje. Prijetno! Snežana, zašto mi prebacuješ ovog nekto? E sada sledi scena saopštavanja istine mužu. Znate kako to parovi radimo? Znate, gospođo, kad jedno mislite, a potpuno drugom govorite. Nema, to je sad ta situacija. Za udaje. Šta si se udavala kojeg djavala koja treba na osnovu da te podržava?
Gut, sem si pozvala. Bako, vidi će se sine, tu je baba, tu je. Ne, da vidiš gde ti je nauka. Sad će nule da greo sreće. Nego je oslabio, oslabio, ljubi ga baba da ga ženi izgubljuje načisto. Tu ne da ništa da jede žena. Da, ne baj bar kad se kurda listo hvala, kad mogu ono gledioničko nije pot. Ne je bilo strašno. A sad naš ruk ćele mu uvuti još gore. Ne znam se šta je gore. Ovo sad ne valja ništa. Znači, kretanje, katastrofa, dijagonalni.